I ćao ljudi, dobrodošli u novi video. Danas ćemo zajedno malo da se šminkamo, da ćaskamo. Znam da mi ovakvi videi nisu baš najgledaniji na kanalu, ali znam da ima vas koji vodite da gledate kako se šminkam. Pa eto, ako vas zanima ova tema, ostanite do kraja. Glavna stvar zašto ovo danas želim da snimim jeste zato što želim da ispravam ovaj Aurin fiksator. Juče sam kupila, dokupila sam još neke stvarčice, ali pošto moram do DM-a da dokupim još nešto, snimat ću vam kada se budem kupila neki malo veći haul. Uglavnom, ja fiksatore ne koristim i nikada ih nisam ni koristila. Imala sam jedan Revolution od pre 100 godina, ali sam ga na kraju bacila i se pokvario zato što ga nisam koristila. I rekao, hajde da uzmem ovaj i počinjemo od pudera. Koristim ovaj Essence puder, znam da ga mnogi preskaču jer je jel te jeftin, pa povezuju kvalitet sa cenom. Međutim, ovaj puder, bez obzira što košta 550 dinara i bez obzira što je najjeftiniji puder kod nas, jedan je od najboljih. Tako da, krećemo sa njim. Moj u broju 15 soft cream, malo mi je tamniji, ali s obzirom da ide leto, ja ću da pocrnim pa će mi biti dobar, samo moram da pazim zato što imam u bilu majicu da se namažem, inače ću da poludim. Malo mi je tamniji, ali spustim na vrat, dodam korektor i bude to ok. Tu mi je ogledalo pa ću tu i da gledam. Ovo je sunđer sa AliExpressa, već znate da ih tamo kupujem već par godina i da su mi ubedljivo najbolji, najmekši, dugo traju, ne cepaju se, prosto samo posle nekog vremena postanu malo žilavi i tad znam da je vrijeme da zamenim, da uzmem novi, iako kažem ja se šminkam svakog dana i skoro svakog dana i koristim, nekad u duši stavljam puder i prstima, kako kad. Ovdje moram da pazim, lijepo da spustim na vrat, pazim na ove minjušice su sa... Zvonio mi je telefon, ništa bitno, ne znam gdje sam stala, uglavnom, minđušice, mislim da sam o njima pričala, su sa AliExpressa i jako se onako neobično kopčaju. Provučete ovaj jedan deo kroz uvo, ovo je kao klasična minđušica, možete nositi posebno, a onda ovaj deo pozadi prikačite, ovaj deo koji visi, znači može i bez toga, ali je naravno fora s ovim, baš nekako cool, onako prave u nekom letnjem fazonu, da mogu i zimi. Nisu nekoj kao boji, ali su mi baš nekako fora. Sad ćemo pređemo na korektor, ostalo mi je još jako malo, tako da sam izvadila stoper. Ovo je Aurin 301, vanila, ništa specijalno, ne prekriva nešto mnogo, ali je dobro ono za svaki dan. Ako nemate velike podočnjake ili evo kao u mom slučaju da malo posvetlite puder ako vam je tamniji, može super da posluži za te pare. Je skroz ok. Isto ga blendam sunđerom. Puder, korektor, sve je gotovo. E sada, idemo na puder u prahu. Koristim Revolutionove, evo prelepila sam na ovu kuticu, ovu etiketu, eto kao da znam šta je, da znam i bez toga. To je onaj Revolutionov puder u prahu, međutim pakovanje sam već rekla da je totalno nepraktično. Ja sam ovu posudicu poručila sa AliExpressa, poručila sam novu koju je gledao moj prošli vlog, čuo je i video o čemu se radi, da sam ovo čudo izgubila, ali sam našla naravno sutradan, kako sam izbacila video, sutradan sam našla ovu posudicu, no nebitno, ovakve posudice imate na AliExpressu, imaju ove rupice i imate ih u nekoliko veličina, cena je dolar do dva, zavisi koju uzmete i super su praktične to da prebacite puder ili bilo što drugo što koristite. Ovaj sunđerčić ima ovaj kao držač za prste, super je, super praktičan. Isto je s AliExpressa, mislim da su 2-3 bila u setu za isto možda dolar. I super, super, super je za puder u prahu i za kameni puder također, koristila sam i za kameni. I mnogo bolje nekako bluruje lice, lepše se utisne puder nekako u kožu. Lice ostaje mnogo duže mat, bolje se fiksira tečni puder. U svakom slučaju mnogo, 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 mnogo bolje nego četka. Sada prelazimo na obrve. Ovo je Deborina senka. Ja koristim ovu tamniju. Svetlija mi se razbila još u nekom od prethodnih videa. To sam, mislim, videli ste. Mislim da sam snimala kolekciju, odnosno što se nalazi u mom neseru kad mi se razbila ova svetlija nijansa, ali svakako nju ne koristim nego ovu tamniju. I pošto ja obrve imam, samo ih malkice ovdje popunim. Čisto, čisto malkice. Sad samo stavim malo
Malo Essence maskarice, broj je 06. Pri kraju mi je samo malkice da ih začešljem na gore. Sada možemo da pređemo na bronzer. Koristim ovaj Catrice-ov, omiljeni, Holiday Skin. Ako ste gledali moje favorite, videli ste ovaj bronzer. Ako niste gledali favorite, pogledajte. A ja mislim da posle neću moći uopšte da ustanem, zato što sve vreme čučim ovde, jer mi je ovaj stativ za telefon jako nisko, mali je. Stavila sam ovde na sto, zato što mi je mrzalo da donosim ring light, kao ima dnevnog svetla, pa kao nema potrebe, vidi se sve. I sad ću da se ukočim skroz, jer kad sednem gore na krevet, lomim kičmu. Jer mi je onda mnogo nisko telefon. Ali dobro, hoću da se našminkam što pre. I da, jo bože koliko sam stavila, nisam normalna. I da, koliko sad flakujem na čelu. Da se našminkam što pre, da se spremim, da završim ručak koji se kuva i hoću pre posla da svratim do prodavnice polovne garderobe. Kako drugačije, nisam bila 100 godina. Mislim, bila sam prošle nedelje, ali ništa posebno nisam našla. Sad im je stigla roba, čini mi se, pa ću da vidim da li ima nešto. Nešto što bih mogla da kupim. Ok, sredit ću to, posle uzet ću četku, ovdje nemam ni jednu, sam ovaj za puder. Ne znam kako ću njom to da... Uzet ću posle onu veliku četku za kameni puder, pa ću malo da pređem preko čela da skinem višak. Sam stavila ton, tako kad snimam, zanesem se i onda ne vidim uopšte šta radim. Gledam u kameru, a ne u ogledalo. E sad... Završili smo sa bronzerom, nešto mi je upalo u oko, nešto me bocka, ali ne znam šta. Stavljamo sada rumenilo. Hoću da kupim ono novo od Catrice, ali ga nema nigde. Pa koristim ovo neko Catrice-ovo koje mi se uopšte ne dopada. Blush box i više ga i nema u prodaji, što je super jer nije nikakvo. Ali dok ne kupim novo rumenilo, to mi je što mi je. Stavim ovako, samo malo, čisto da utoplim lice, ali baš mi se ne sviđa ovo rumenilo, nije nikakvo. Ja volim rumenila koja su onako blago rozikasta, da nisu mnogo napadne jer sam ja svetla. Rumenila koja su onako blago rozikasta, ali da imaju malo šimera. Ne šljakice, ne neki veliki sjaj, samo onako blagi šimer u sebi, ta rumenila su mi najbolja. I kad bih našla nešto u ovakvoj boji, kao od Catrice koje sam potrošila, to bi bilo idealno. Znači nešto ovako, rozikasto, kajsijesto, ali bilo malo tog šimera, idealno bi bilo, ali nigde to ne uspevam da nađem. To neko od Catrice mi je bilo baš slično ovom, ali nima ga. Stavim ovako malo highlightera, pošto je i bronzer i rumenilo mat, čisto. Čisto malkice i malo pređem ovako sa svima ovim što je ostalo na četki, i bronzer, i rumenilo, i highlighter, sve što je, pošto sve stavljam jednom, da im je tako najlakša, imam 101, ali nema veze, ovako je praktično, onda mi ne treba senka. Još samo kad bih obrve mogla tom istom četkom da crtam, bilo bi idealno, baš to ne mogu. Prelazimo sada na oči. Što se očiju tiče, sad imam vrlo malo, vrlo malo ovog Maybelline eyelinera. Ovo je najbolji eyeliner i kada već sam o njemu pričala. Kao flomaster, ja ga imam već godinu dana i on se, Bogu hvala, još nije osušio. Ne bih sada da ga ureknem, ali je fantastičan jer se ne suši. Svi ovi flomasteri znaju da se osuši jako brzo. E pa on ne, što je sjajno. I sad, gledaj koliko drmam, nisam normalna. Samo izvučem tanku linijicu, gledajte sada ovo, i bez onog repića, krilca na kraju, samo malo tu tik uz trepavić, onda kad stavim maskaru, ne deluje kao da sam stavila eyeliner, ali deluje kao da mi trepavić ima mnogo više volumena. Gledajte ovako. E, to je to. Samo uz koren.
Ovdje ću da stanem da ne bih preterala, u principu poenta je da iscrtam što tanje, čisto malo da dam volumen. Onda uzimam crnu olovku za oči, ovo je Rimmelova Scandal Eyes, ovo je fenomenalna olovka i ceo dan mi bude na očima. Nju stavljam na polovinu samo oka u vodenu liniju, evo ovako. E sad uzimam belu olovku, fenomenalna od Maybellina, nje više nema u prodaji, ne znam zašto, najbolja bela olovka ikada, jer se uopšte ne skida. Nju stavljam na prvu polovinu oka, jer nekako mnogo otvori oči i deluju krupnije i nekako svežije, vidjet ćete sad. Lepše naravno bude kad se izvuče eyeliner, ali ja za svaki dan to kad žurim za posao, ja nemam vremena i onda to bude samo ovako i onda samo stavim maskaru. Ovo je moja omiljena Nude Look, postala mi je omiljena od skoro, fenomenalno izvuče, sad ćete da vidite, Nude Look Golden Rose. Evo ga, stavila sam maskaru, jedan sloj zato što je sasvim dovoljno. Lepo zaista izvuče, mogla sam sednem gore zato što sam se skroz ukočila i onako su ostale još samo usne. Šiolovka 007 i Golden Rose, tečni karmin 01. Ovaj, najbolja kombinacija. I samo ću da stavim malo ove L'Oréalove bele senke u uglove očiju ispod obrova, trudit ću se da ne polomim nokte. Znači sam radila na ove pre neki dan. Ne znam da li sam pokazala u nekom vlogu, možda i jesam. Neka naranđasta boja, ali mnogo je lijepa na suncu. Nekako je na suncu baš onako intenzivna, fluorescentna. A uživo, mislim uživo, unutra je nekako mnogo subtilnija. Baš interesantna boja, inače sa AliExpressa. I to je to. Ovako bi izgledao neki moj dnevni make-up u nekom poslednjem periodu, kako se najčešće šminkam, jer mi je ovo nekako najbrže. Šminka izgleda sveže, blistavo, deluje kao da sam naspavana, odmorna, opet nekako uredno. Samo ovaj bronzer malo da sredim, jer sam napravila neke fleke ovde po čelu, ali nije strašno. I za kraj ćemo da probamo ovaj fiksator, novi Aurin. Skinem prvo ove nalepnice. Malo ću prvo da presnem ovako, čisto da vidim. Aha. Kao dezodorans je, miriše na alkohol. Kaže treba razdaljen da bude 30 cm. Ovako ćemo. Osjeća kao da sam prsnula lak za kosu na lice. Ali bukvalno takav miris. I osjeća onako hladi, baš je neobično. Osjećam da mi se teže obrve. Nemam pojma, vidjet ćemo, javit ću vam posle koliko vremena ću se prosijati, mada ja s ovim puderom i bilo kojim puderom u kamenu, sad je ovo Revolution, nebitno, ovaj Essence isto, sa ovim puderom ja se prosijam, evo sad jesu ću da vam kažem, sad je, ja mislim, evo 5 do 12, tačno 5 do 12, već ću se prosijam negde tamo oko 5-6 verovatno tek, zato što stvarno s ovim puderom meni malte ne cijel dan lice izgleda super, zaista. Dok recimo ima puder oni Wet n Wild koji sam kupila, već posle 2 sata mi prosija lica. S ovim puderom stvarno 5-6 sati ja ću mogu da, mislim zavisi kako kad, da li se znojim ili ne, ali do 5 sigurno neću da prosijem. Tako da je puder stvarno fenomenalan, a s ovim bi to trebalo da potraje. To je to, ljubim vas sve puno, nadam se da ste uživali u ovom videu, da vam je bilo interesantno. Pišite mi ako želite da, ne znam, ćaskamo o nekim temama, da se sledeći put šminkamo i da ćaskamo o nekim temama. Možete mi pišite neka pitanja za možda neki video u kom bih mogla eto da odgovaram, jel te, na neka pitanja. To nisam baš dugo snimala. Nadam se da nam nijednu fleku. I to je to. Ljubim vas i vidimo se uskoro. Muah!